Da, tu je nešto betonirano. Uf, kako svež vazduh, fin. Tu se radi obala Nišavi. Kako ovo izgleda? Izgubljena lopta, ako smo krenuli, idemo do kraja. Nekome će ovo biti interesantno. Ili će biti neka istorija. Vidit ćemo. Evo, momci, gde su. Tu se prave. Betonske grede. Tako je. Ja nešto naučio sam kad je rađen drugi ring. Ajmo do kraja. Moji Kiručanci, ona izraz, samo po čoveka. Jeste, tu se pravi to. Tako je.